večeran odmah. Ja sam ovdje na kupalić došao napravio šatore, ja došao ujutro odmah i zvonim Miloš Vojo, policija i odmah razvale šatore sve i pošupali znam ravno gore, na čudni klančići, već komaj dođe policija, otočka i vodi i dalje, ne razumiješ ti. Onda sam ja našao tamo, jedan put, rekao da će pušiti međete na me. Da, on je igra međete naš, a međete opasan u tričku metara. Vezali ga tamo drveće, ono idu k njemu, on se krivi, nadodit će ga tu ući, znaš. Onda on veli šuner, ajde odale, neće, ajde odale na pičku materinu, neće. On veli pušit će međe denate, ja izvedim pištu, repetira, sad će ga ubiti pičku materinu. Cigo po njemu pao, dobro nije onaj međet njega u pičku materinu. Te, a čiju ga ja ubiti, stvarno? Gleda međet majku mu jebe, znaš da, velika međe denat, slab u pičku materinu, on jebi ga. On te sjebao u pičku, muđe, tamo kad ne izađeš iz Ljeskovca, znaš, onđe na cestu, pa onđe je bilo pršenje, bilo ono zavoj, e tu ti je on plesa. Onda je otišao s tim međedom gore na pogledalo. Onda da bio sa mnom tada Željko Miljano, bio Gojčina,